veče i dobrodošli. Hajmo da i večeras ljubav može. Dragi moji, u ovom današnjem videu želim zaista ovako od srca da vam pomognem i da vam pokažem na koji način možete da naučite određeni zadatak, odnosno na koji način možete da savladate vaše učenje i da u vašoj mapi uma ubacite nove podatke. To ćete uraditi na sledeći način. Ja sam ovdje izabrala jednu knjigu, možete i vi izabrati bilo koju pa da testirate prosto sebe. I evo, spontano sam otvorila upravo ovu stranicu, ja ću vama pročitati o čemu se ovdje radi. I želim prostom metodom da vam pokažem da je moguće da ono gradivo koje vam se u suštini na početku čini da je zaista nesavladivo ili da je jako teško, da možete da naučite vrlo lako tako što ćete ove pojmove koje budem sada ovdje pročitala, znači ove rečenice koje su za mene zaista, evo, prvi put ću pročitati, da kažem suvoparne, da možete određenom metodom povezivanja i mapiranja, odnosno targiranja određene rečenice koje ćemo ovdje pronaći sa rečenicama koje su nama poznate ili rečima, vi možete to uspješno da savladate. Idemo. Čitam vam sad ovaj pasus, evo ovako da kažem, otvorila sam ja pre sekund pa da vidimo šta ovdje piše. Kaže, od 2011. godine nadalje, zajedno sa nastavnicima sa svih strana sveta sprovodio sam praktičan obaveštajni projekat tragajući za nekim moćnijim načinima da se deci pomogne u učenju. Sistem beležaka koji je ovdje prikazan nastoji iz tih diskusija, pa onda ide sistem beležaka. Znači, šta ovdje imamo da zapamtimo? 2001. zajedno s nastavnicima na svih strana sprovodio jedan praktični obaveštajni projekat. To je stavio pod navodnicima. Evo na što ovo mene asocira, kako bi ja ovo uradila. 2001. možete uvek da kažete neki početak, broj 1, znači uvijek ćete zapamtiti tako ovu godinu. Obaveštajni projekat, mene to asocira na neke obaveštajice i da je on sad tu nešto kao tragao. Znači, mogu jednu rečenicu kažem, od 2001. radio na jednom projektu koji je nazvao obaveštajni projekat, koji nam je pomogao da deci u učenju. Ovo moćne načine možete i da preskočite. Kaže, u suštini, ovo je adaptacija Cornell metoda, pravljenje beležaka i podrazumeva da dete napiše naslov teme na vrhu stranice. To bih ja ovako rekla. Adaptacija Cornell metoda pravljenja beležaka. Znači, ja bih to ovako rekla, on je pravio beleške, uvijek se setite pisanje u školi, odnosno beleške koje sami pravite. Kaže, poenta je podrazumeva da dete napiše naslov teme na vrhu stranice. Aha, beleške, šta radim? Uvijek kada pravim beleške, pravim, pišem gore kao jedan naslov. I onda kaže ovako, a zatim da stranicu podeli u tri glavna odeljka. Pod jedan, u najvećem odeljku deca upisuju svoje glavne beleške, znači prvo napišem naslov i onda ispod glavne beleške to bi možda mogla da povežem sa, na primjer, glavna ulica. Evo. U bočnoj traci deca upisuju najvažnije delove informacije ili ključne ideje. Bočna traka, na šta me to asocira? Da, isto na ulicu, pa bočna traka kada vozite, na primjer. Možete isto kažete, u glavnoj ulici pišem, kad sam na glavnoj ulici pišem glavne beleške, kad sam na bočnoj traci pišem ključne ideje, na dnu stranice deca pretvaraju te iste podatke u slikovni prikaz. A kada dođem kući, onda pravim slike. Razumete? Znači, tako napraviti. I onda ćete lakše, znači, u glavnom odeljku stavim naslov, znači, na glavnom putu stavim naslov, kad sam u bočnoj traci stavim ključne ideje, a kad dođem kući, onda jedan slikovni prikaz. Znači, tako napravite da vam bude interesantno. Vi kada učite, ja sam sad uzela knjigu Probudite genijalnost vašeg deteta, koji god predmet da sada učite, morate napraviti da vam bude zanimljivo. Znači, tako povezujete stvari i tako pravite sebi na neki način olakšanje i olakšice. Pravite sebi jedan ovako put da lakše povežete, razumete? Nećete sigurno bubati činjenice. Zamislite nekog ko studira prava, da sad treba da buba neke činjenice ceo dan ili 24 sata, pa to prosto nije moguće. Znači, morate da nađete asocijacije. Ovo učenje se zove asocijativno učenje, na šta me asocira ova sada rečenica i kako mogu sebi da pomognem. Eto, ljubim vas mnogo i nadam se da sam vam ovim konkretnim primjerom pomogla. Ako treba, snimat ću još ovakvih videa. Naravno, očekujem vaše komentare ispod. Ljubim vas. Ćao!